I evo, ostalo je još nekih 15 minuta do kraja današnjeg jutarnjeg programa i hoću da ih posvetimo kulturi, da hoću da ih posvetimo likovnoj umetnosti pre svega, a povod za sve to je izložba Niškog grafičkog kruga koja se, koliko večeras, otvara u izložbenom prostoru, odnosno u salonu i galeriji Niškog kulturnog centra, ovde preko puta gradske bolnice. Sa mnom u studiju su i dva predstavnika Niškog grafičkog kruga, Irena Ranđel i Slavoljub Stanković, kojima želim dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Odavno nismo najavili jednu ovako lepu i veliku izložbu sa više od 20 umetnika. Pa nije nas dugo bilo, zaista. Mislim, i ovo sve što se dogodilo unazad ove 2-3 godine, ostavilo traga i na nas. Naravno, svi stvaramo negde pojedinačno u svojim ateljejima, ali grupnih okupljenja nije bilo. Poslednje, mislim da je Irena da je bilo vezano za Nišvila. Poslednje je bilo, da, u sklopu Nišvila 2019. I to je bilo divno, sjajno, vesela publika u ritmu. Ali mnogo davno, 4 godine. Ali to je baš prošlo, eto, toliko godina, a ove godine smo se, eto, nekako smogli snage, a povod je jedan zaista zanimljiv i lep. Naš doajen grafike, umetnik Ljubiša Brković, ove godine slavi 80. rođendan i mi smo njemu čast rešili da se... I evo, mi ćemo ovako i javno da čestitamo gospodinu Brkoviću 80. rođendan i da poželimo da njegova karijera i stvaralaštvo traje još dugo. I on je jedan od doajena uopšte Niške grafike, ali tako, i Niškog grafičkog kruga koji je već onako napunio jedne ozbiljne godine. Da, pa... Skoro 30, ali tako? Tako je, sledeće godine slavimo jubilej 30 godina. Napravit ćemo jednu izložbu, da kažem, s proširenim sastavom, sa više učesnika i konkurisat ćemo ispred grada, mislim, gradu za sredstva i to bi trebalo da zaokruži, eto, to negde postojanje naše od 94. do 2004. Koliko je umetnika prošlo za ovih 30 godina kroz krug? Negde na početku... Nažalost, nekih verovatno već i nema. Već i nema. Evo, pomenemo našeg nedavno preminulog kolegu Dajo Anđelkovića, koji nam nedostaje, naravno, on je bio aktivni član, uvek učestvovao na svim našim akcijama. Znate kako, u početku je Niški grafički krug brojao oko 30 autora, dakle 30 akademski obrazovanih grafičara, uglavnom iz Niša. A ideja je bila da se on širi, naravno da članovi mogu postanu pre svega mladi, to ne bi bilo negde neka ideja, da kažem, pravac u kome bi trebalo se kreći krug, znači da okupi mlade ljude, da otvorimo jedan studio otvornog tipa, da bude jedna radionica gde bi mladi mogli da se okupljaju i stvaraju. To je. A drugi deo bi trebalo da bude, drugi deo aktivnosti je neka izlagačka aktivnost. Dakle, prezentacija široj javnosti, šta je grafička umetnost uopšte, šta je umetnost multioriginala, ne bi li tako podigli i opštu i likovnu kulturu u svojoj sredini. To je, dakle, bilo negde od početka delovanja. S tih 30 ljudi smo krenuli, naravno, neki odu, neki dođu, neki nisu aktivni u grafici, slikaju, ali eto, uspeli smo da do današnjeg dana uz mnogobrojne akcije i kontakte i sa inostranstvom i razmene izložbi da opstanemo, da kažem. Eto, svojim snagama se opstanemo. Rekli ste da ste krenuli sa 30 ljudi. Danas je taj broj manji, veći? Pa ja mislim, to se uvek menja. Znate šta, mislim, ova je izložba po pozivu, ovdje ima samo manje autora, inače taj broj je širi. Mislim, ne kažem... Zašto vas to pitam? Zato što Niš ima srednju umetničku školu. Da. Niš ima fakultet umetnosti. Da. A nije ih imao od uvek. I trebalo bi da taj broj i slikara, i vajara, i grafičara, i dizajnera raste. A nisam siguran da je tako. Pa, znate šta, sad su negde sa ovim vremenom je krenulo i drugačije razmišljanje uopšte o umetnosti. Mislim, umetnost po nekim se deli na likovno stvaralaštvo i na primjenu umetnost. Mislim, inače je podela takva. E sada, ono što odlikuje likovnu umetnost jeste
taj autentičan autorov izraz i njegovo traganje uopšte u oblasti u kojoj je, da nešto novo, neki novi pečat. Dakle, nima onu komercijalnu dimenziju kako ima oblast primenjene umetnosti. E sada, ovo vreme nam je donelo nova zanimanja. Mnoga deca se opredeljuju, jesu likovnjaci u duši, jel, slikari ili grafičari, opredeljuju se neka druga zanimanja gde mogu lakše doći do para, do novca, da prežive. Jel? Pa otuda mnogi se bave dizajnom, mogu se bave modelingom, mogu se bave eto, nečim drugim što jeste blisko, ali je više nosi, da kažem, tu komercijalnu dimenziju. Pitao sam to, izvolite. A s druge strane, grafika je jedan težak proces. Dakle, kada posmatramo likovnu umetnost uopšte, amatera ima i u slikarstvu i vajarstvu, u grafici teško. Zato što grafiku je odlikuje tehnologija koja prati. Da bi nastavljen grafički list, postoji jedan tehnološki proces koji mora da se zna, da se dobro upozna, da bi se uopšte mogla da isprodukuje jedna grafika. I malo ko se lati tog napora da uđe u proces, u sve tajne grafike, a mora da imaju uslove za to, naravno. Grafika podrazumeva otiskivanje, presu, dakle neki atelje, uslove za rad. Mladi ljudi to sebi ne mogu da priušte. Zato ideja, kažem, vraćam se na grafički krug, je bila da se u gradu otvori jedna radionica koja bi bila dostupna svima, kako aktivnim grafičarima, koji nemaju svoje prostore, na primer, nemaju svi, slikarima i mladim ljudima koji žele se baviti. Mislim da bi to privuklo mlade ljudi i pokrenulo malo drugačije. Ovako, to je ipak individualni jedan proces da čovjek sam sa sobom stvara u nekom prostoru. Ali taj kolektivni duh koji bi se razvio, on bi donao, eto, da kažem, atmosferu koja bi privukla mlade. Eto, to je ono što nedostaje. Nedostaju i izložbe. Pre nekoliko decenija imali smo više izložbenih prostora, pa smo imali i češće izložbe. Imamo ih i danas i Galerija savremenih likovnih umetnosti radi i gradi i Niški kulturni centar ima i par manjih galerija, ali je izložbi, a naročito ovako velikih sa preko 20 autora, sve manje. I vi ste rekli da je krug zadnji organizovao 2019. pa sada. I po svoj prilici bi ovo danas trebalo da bude praznik Niške grafike i da večeras galerija bude prepuna. Baš tako, tako ja se nadam osjećamo, i da hoće. Ja se nadam i osjećamo se svečano svakako. Želimo da pozovemo sve građane, ljubitelje grafike, grafičkog lista, ljubitelje umetnosti, prijatelje, da dođu i da vide to o čemu se radi. Verovatno, medije, isto tako. Medije, da, novinare. Rekli ste, Ljubiša Brković je jedan od ljudi koji, odnosno inicijativa da se pokrene ova izložba je recimo i povod taj njegov 80. rođendan, ali i on je samo jedan od izlagača. Ko je sve? 21 autor, raspon generacijski je od uvaženih profesora preko umetnika srednje, mlađe generacije do studenata završnih godina. Znači, to je jedan onako lep skup. U stvari, od uvek je taj Niški grafički krug baš tako i izgledao. Mladost i iskustvo. Tako je. S tim što nije potrebno to životno iskustvo, nije potrebna afirmacija da bi bili članovi Niškog grafičkog kruga. Otvoreni smo za saradnju. Čak su članovi Niškog grafičkog kruga neretko bili ljudi koji uopšte nisu u grafici. To su ljubitelji grafike koji su duhovno, životno hteli da nas podrže, tako da su bili deo grafičkog kruga. Koliko će slika biti, odnosno... Uglavnom, eksponata biti izložena. Uglavnom, da, isključivo grafika. Svaki autor sa po jednom grafikom, možda par njih sa nekih dve, tri manje. Znači, 30 grafičkih listova. Nešto je predviđeno za samo otvaranje, neki govori, neka obraćanja ili neka svečanost? Klasično otvaranje, ništa posebno. Koliko će trajati izložba, pošto verujem da opet neće moći svi baš večeras da dođu. Uobičajeno dve nedelje, ali to će odrediti Niški kulturni centar, mislim, to je njihovoj organizaciji. To je u njihovoj organizaciji. Oni nam se redovno odazovu kad god nam je bila potrebna pomoć, tako da se i njima zahvaljujemo na pomoć. Znači, 21 umetnik, neko sa jednim, neko sa dva, neko sa
više dela, znači 30-ak. Ja bih samo istakao da četvoro mladih imamo, mislim četvoro... Da, četiri studenta završne godine. To je završne godine studija, to su niški đaci, imamo doktoranta jednog, jel je ona samo? Dva doktoranta. Iz Novog Sada, jel? Na grafici su, tako da je to neka nova mlada snaga, da kažem, koju treba videti, koju treba podržati i koja je to prva prilika da vidimo njihov rad. Pretpostavljam, da. Znači da ima i onih koji se do sada nisu predstavljali niškoj publici ni na koji način. Dobro, nije baš sve tako crno. Znači ima i... Grafika je crno-bela, ali ima nešto i u boji. Ovo, kažem, ima i budućnosti za grafiku. Pa ja verujem u to da će grafika kao medij da se održi, uprkos tehnologijama koje nas prate i koje nas ovako sa svih strana pritiskaju. Dobro, mislim, ta tehnologija donosi novi način štampanja grafike, tako da autori koji nisu baš u tom tehničkom procesu nešto žele se ogledaju u grafici, mislim na slikare i na neki drugi, mogu to sad elektronika svašta pruža. Ali grafika, klasična grafika će se održati svakako sa svojim, mislim, te klasične grafičke tehnike. Mislim da budućnost, kako bih rekao, mislim, očekivana je. Ima, kako bih rekao, nemam neki prekinuti tok. Možda u nekom trenutku se smanjio broj ljubitelja, kupovna moć ljudi, ljubitelji grafike su obično sredovečni. Mislim, jedan srednji sloj, da kažem, ljudi, bar se to negde pokazalo ovako, ali sve manje para, sve manje ljudi izdvajaju za kulturu, za svoje zadovoljstvo i za užitak u tome. Tako da, to utiče na sudbinu grafike i grafičkog lista uopšte, da bi on svako opstao sa grafikom, mora da produkuje nešto što će biti komercijalno interesantno. Dobro, ali kao što kompjuteri, tableti i telefoni nisu ubili pisanu reč, pa i dalje ne može se uporediti iskustvo čitanja knjige i čitanja knjige na nekom elektronskom aparatu. Verujem da i posmatranje i uživanje u slikama, u grafikama, u umetničkim delima nije isto kad gledaš render na ekranu i kad vidiš skulpturu ili kad vidiš sliku. A jedna od ideja Niško-grafičkog kruga, o čemu je Slavoljub pričao, ta radionica koja bi bilo dobro da postoji u gradu, bi bila način da ljudi u stvari vide taj proces čitav. To je bilo otvoreno za sve. Mogli bi da uđu ljudi, da prođu i da vide taj proces. Taj minuciozni rad, istraživački rad, proces izrade grafike, to nešto što tu grafiku čini drugačijom i izuzetnom. Znači, intimno nešto, skica, pa zatim izrada matrice, do nekih probnih otisaka dok ne dođemo do onog konačnog. To je jedan proces koji je fantastičan. Dobro, to je jedini oblik umetnosti gde je svaka kopija opet original. Tako, baš tako. To je umetnost multi-originala, baš kao što ste rekli. Ja bih dodao samo na ovo što je Irena rekla da ta radionica ili boravku radionici. Dobro, mi nismo mogli ni ove atelje u tvrđavi da popaljene, da oživimo posle 20 godina. Da, to bi bili individualni prostori, ali ono što je naša ideja bila da je jedan zajednički prostor, to možda 10 ljudi da radi, da se smenjuju i to. Mislim, u tom smislu je, mislim, jeftinije, eto, za grad, za budžet grada napraviti jednu grafičku radionicu. Mislim, zahvaljujući galeriji i saradnje sa galerijom Savremene likovne umetnosti, mi imamo, dostupna nam je atelje u Sićevu, jel, pored slikarske kolonije traje i grafička kolonija, to da znamo da je program, jel, da svaki godin se održava i da ipak grafika živi na jedan način kroz instituciju, jel, s podršku instituciji. Ali ipak je to malo dislocirano od grada, od ovog gradskog jezgra, ne mogu mnogi da odu, nemaju, ali i mladi ljudi bi se tu motali oko te radionice. Dobro, kad se sjetimo starog Vulkana, stare prosvete, gradininih prostora, i tekako nešto staro bi moglo da se preuredi u neki veliki prostor koji bi iznedrio i nove umetnike i novo delo. Jeste. Hteo sam samo da napomenem ovo da taj rad i kontakt sa grafičarem, sa ateljeom je vrlo važan zato što grafika traži školovanu, da kažem edukovanu publiku, ne u onom bukvalnom smislu školovanu, da
prođe kroz. Ali dovoljan je boravak i kontakt sa grafičarom da se malo upozna nešto od te grafičke tehnike, kako nastaje zapravo matrica sa koje se od, kasnije otiskuje. Jel? Kako nastaje taj multi-original, jer onda je užitak u posmatranju grafike mnogo drugačiji i veći. Jel? Dok se kod slike, na primjer, oslanjamo samo na sobstveni estetski doživljaj, u grafici je nešto drugo još prisutnije, da kažem, taj tehnički proces, tehnološki. Dakle, rezultati koji proizlaze iz tog procesa. Šta je umjetnost tamo? Ono što ode na zid ili ono što pravi otisak? Lepo je pitanje to, sasvim. Tu je uvijek naša dilema. Mi se kao autori, svako od nas, to u ovim pričama, neformalnim razgovorima, dotičemo to, jel? Da to razaranje materijala i ta izgradnja same matrice je zapravo jedan proces koji je vrlo značajan i bitan. Kasnije vidimo rezultat toga, ali mislim da je najvrednije u stvaralačkom procesu upravo to, taj kontakt sa matricom, to nastajanje. Čovjek mora da misli obrnuto u ploči zapravo. Jel? I taj neki dijalog sa pločom i sa kiselinom i sa svim tim što autor ima na raspolaganju dok stvara grafički list je jedna čarolija koja je onako vrlo specifična. Pa neretko autori izlažu i same ploče zajedno sa grafikama. One su jednako važne. Jednako važne i podjednako lepe. Čak dobro, i lepše. Ja ne znam da li će biti neka ploča na i matrica u večernosti. Može, mogli možda, smo i to. Ali eto, sve one koje smo zainteresovali, koji možda i ne znaju ništa o grafici, imaju prilike da se upoznaju. I to već večeras od 18 sati u galeriji Niškog kulturnog centra, preko puta, kažem, autobuske stanice kod gradske bolnice. Verujem da svi ljudi znaju za taj prostor u Nišu, a oni koji su vezani za umetnost, ubeđen sam da znaju. Moći ćete da se družite sa ljudima iz Niškog grafičkog kruga i naravno da uživate u njihovim delima. Vama želim puno publike, uspešnu izložbu i da se ne viđamo baš na po 3-4 godine da najavljujemo dešavanje, nego da to bude malo češće. Hvala. Hvala najviše. Hvala na pozivu. Pa vidimo se. Jel?